šolam novi poštar Žiča. Žiča se zove. Toliko je mlad, toliko je ljubazan, toliko je simpatičan, toliko je vaspitan, da ti je milo da ga vidiš kad ti kaže dobro jutro. Ali ja primetim već ono nekoliko puta, on mnogo dugo stoji ispred onih sandučića, nešto gleda, ovako bulji, gleda, gleda, pa onda gleda u ove svoje pošiljke, pa opet gleda. I ja jedno jutro kažem, pa dobro Žićo, šta si ti zbunjen toliko ispred tih sandučića, nešto ne vidiš dobro, treba naočare, u čemu je stvar? Ma kaže, gospođa Seko, evo da vas pitam iskreno, ništa ne razumem. Vidite, imam ovde razne pošiljke. Ja ne znam kako se ova vaša ulica zove. Vidite, evo ovde piše Svetosavska, sve se slaže. Evo, Jovanović, broj stana, broj kuće, sve u redu. Ovde piše isto Petrović, isto se sve slaže. Broj stana, broj kuće, ali piše ulica Evropska. Kako sa to? Žičo. Pa kako to nisi naučio? Sad ću ja te naučiti. Ova ulica se zove Svetosavska, razumeš? Uzmi olovku i piši, zapisuj. I on uzme olovku i piši. Pre toga se ova ulica, pre pola godine, ne više od pola godine, ova ulica se zvala Evropska ulica. Pre toga se zvala ulica Prve proletarske brigade. Pre toga se zvala ulica Aleksandra Rankovića, a pre se zvala ulica Kralja Petra Prvog. Eto, sad sam ti sve rekla. Dakle, kad god imaš te pošiljke, ti, ako si se slaži imena, ti ubacuj u sanduče. Eto, on gleda, gleda, kaže, pa, a zašto, kaže, tolike promene, tako ulica? Pa rekao, kako to nisi naučio u školi? Kako to? Pa to treba prvo u školi poštanskoj da svaka vlada koja dođe nova, ona obeća promene i donese promene. I šta prvo uradi? Ona promeni imena ulica koje imaju veze, da ime neko koji ima veze sa njihovom politikom, razumeš? I tako ova ulica ima 5, 6, 7, 8 imena. A sad ću ja tebi da kažem, mi koji živimo ovde u ovoj ulici, u ovoj zgradi, u ovoj kući, mi odmah moramo menjamo dokumenta. A šta misliš, ko plaća? Mi plaćamo. Tako sam ja promenila, evo koliko sam ti nabrojala imena, toliko puta sam menjala dokumenta. Ta tvoja škola nije dobra. Nije te dobro naučila da budeš poštar, ali neka. Ali smo u tonu. Jesi videla? U tonu smo jer ti ne razlikuješ boje, čoveč. Da li ton isto? Nije, nego ja perem sav veš odjednom i onda mi se sve lepo slaže. Pametno. A reci mi, molim te. Kaži mi najzad, ne znam, koja je adresa ovog kafića Misliš ovde? realna, fiktivna ili alternativna? Pa čekaj, kako može, kafić ima koliko Pa adresa? dobro, mora da ima najmanje dve, Seko. Dve adrese? Mora da ima najmanje dve. Pa kako to? Pa lepo, moraš da imaš jednu, ono, gde dobijaš račune i negde gde ćeš da radiš. Pa tamo gde dobijaš račune, to ti je važeća Tamo gde adresa. dobijaš račune, to je Velegradska 35, jeste. Tamo je E, gazda. pa to ti je važeća Jeste, jeste. adresa. To je gazda prijavio kafić na tu adresu. To je kuća neke njegove pokojne tetke, razumeš? Onda, tu nam stižu računi i te neke stvari. I kad dođe neki izvršitelj, on dođe, vidi kuća duhova, nema kafića, nema ničega i čao, ode, razumeš? Ste Pa pokvareni šta da ti ste. kažem, a ova ovde adresa, to je ulica Bagremova BB, bez broja. Pa kako bez broja? Pa ne, poseko bez broja, razumeš, ako te izvršitelj traži, naće ulicu, ali ne može da nađe broj, razumeš? Ovako živimo nekako, snalazimo se. Pa šta to je, kako ste tako izluđujete te jadne poštare, stvarno ste bezobrazni. Ajde sad, Ajde, poštari. ajde mi nešto reći, ja imam divnu gošu, zove se Bojana Vunturišević. Vunturišević, da. Pa A ja divno. uvek pogrešim jedno slovo, Vunturišević. Mišljao sam da li da te pustim da Vrlo je sama poznat. kažeš ili ne, ali ajde nekako. Nema veze, ona je završila fakultet muzičkih umetnosti ovde u Beogradu. Vidiš, Proslavila pogled. se kao ono frontman, to je ono vokal, inače pevač i Da, tekstopisac, razumeš, divno. kao pevač grupe Svi na pod. Ju! Da, a 2017. objavila prvi album
Ja mislim da se zove Daljine. Ma nemoj, pa lepo, da, poetski. Biće ti zanimljivo, pa da. Ali imaš nešto posebno da vidim? Pa znaš ona stara fora kad neki pevač objavi koncert, a kolege ga pitaju će bude neki gost iznenađenja, znaš. I onda bi kažu kao publika, kao kod njega je kao publika, gost iznenađenja. A kod nje nije taj slučaj, ona je za tri dana prodala dva doma omladine, zamisli ma to. Ma šta kažeš? Eto, kad bi rekao čoveč, slučaj, u ovo vreme. Čoveč, ima svoju publiku. Ima svoju publiku. I mlada i sve. Mlada, da. Dobro, ajde. Ovaj, brzo se vraćam. Dobro, nemoj sad spremaš, kako kad dođe da bude sveža. Ti zove samo Bojana, nemoj to prezime da joj pominješ. Pa znam, Vunturišević. Vunturišević. Dobro, ja ti lepo kažem. Pa znam, Vunturišević. Dobro, tako je. Vunturišević. Ma ti je zovi kako hoćeš. Ma neću da je kažem prezime. Ne sme da pisne, čovječe. Nemoj se smeš. Lepo se ponašaj. Hoću, izvini, ajde. Bojana, dobrodošla, divno izgledaš, onako rekla bih svetski. Odakle dolaziš, kad tako izgledaš, bila si na nekom festivalu skoro, šta radiš, kako, šta se dešava trenutno? Ja sam muzičarka, a ta moja muzikalnost podrazumeva širok spektar delatnosti. Kompozitorka sam, nisam pesnikinja, ali sam pop pesnikinja, što je mnogo drugačije da. I nekako lakše od pesništva, razumete Dobre. Me, i muzička pedagoškinja sam. Aha. I bavim se, i pevačica sam, bavim se i pevom. Viš kako moderno govoriš sada sve ove, za mene nakazne ove reči, pedagoškinja, dramaturškinja. Glumica, doktorka. Pa dobro, to je u redu, ali pre se govori dramaturg, pedagog, mislim, zašto sad prevoditi to na ženski rod? A zašto ne prevoditi? Pa zato što blesavo zvuči iz mog vremena, izvini. Moramo da se navikavamo na Boga neke mi, nove ja stvari. Neću. Važi, vi nemojte. Dobro, reci mi, ne, ja videla sam da si bila skoro na ovom festivalu Ment u Sloveniji, je li tako? To je festival više koji je namenjen ljudima iz muzičke industrije. Ima tu i publike Dobro. Koja dođe da te čuje, ali uglavnom tu dođu muzički producenti, menadžeri, agenti i prosto ti kao muzičar možeš da negde raširiš svoju mrežu kontakata i da ostvariš neka nova poznanstva kako bi otišao možda dalje od granica naše bivše Jugoslavije i predstavio ljudima koji tamo negde malo dalje žive ono što ti radiš. Pa to je divno i toliko pametno. I jesi nešto napravila kontakte neke? Pa jesam, time nisam bavila, time se bavila moja agentica. Uh-huh. Tamo sam došla samo da održim koncert i došla sam da konačno vidim Ljubljanu van tog njihovog koncertnog prostora, za mene najlepšeg, zove se Kino Šiška. To je kao neki naš dom omladine mm-hmm. Beograda. Mm-hmm. Četvrti put sam bila u Ljubljani, tek sam sada uspela da se prošetam i da osetim i da vidim taj grad. I čekaj, ti si držala koncert sama? Držiš koncert, je li ti menadžeri ili ti ljudi iz profesije prate to, gledaju i publika plus, tako je li tako? Tako je. I, i koliko traje tvoj koncert i šta si pevala? Moj koncert koja je to muzika? Moj koncert je tada trajao nekih 40 minuta, zato što je festivalski koncerti su ograničeni mm-hmm. bukvalno na 40 minuta mm-hmm. svaki. Pevala sam uglavnom pesme sa mog poslednjeg albuma mm-hmm. koji je izašao, čini mi se, u februaru. Više ne znam ni koji je dan, ni godišnja doba, ni mm-hmm. gde živimo, ni kako živimo. I bila sam sa svojim bendom. Divno. I bilo nam je jako lepo. E su to tvoje kompozicije, tvoji tekstovi? Ili tako je, to su moje kompozicije. Jel? Ni uglavnom, nego da. Sve tvoje. I kompozicije i tekstovi. S tim što tekstove uglavnom volim da radim sa mojim FDU-ovcima, mojim mm-hmm. prijateljicama, sa Minjom Bogavac. Mm-hmm. Ona je i dramaturg i dramaturškinja. Dramaturškinja. Takođe i Maša Seničić, takođe isto dramaturg i dramaturškinja. Volim da se družim sa filmadžijama. Mislim da smo filmadžije i muzičari. Volim muzičko-dramsku sekciju. Pa divno. A je li za teatar radiš nešto isto? Radila sam muziku za pozorište. To je
nezavisna pozorišna scena. Radila sam muziku za predstavu Crvena samoubistvo nacije po tekstu Minje Bogavac. Prošle godine smo imale premijeru predstave Devojčice koju je režirala i pisala Minja Bogavac. E to u Bitev teatru? To nije u Bitev teatru, to je u Reflektor teatru koji se sada nalazi na Dorćol placu. Aha. A Crvena samoubistvo nacije je bila u Bitev teatru. Aha. I jako volim da radim za pozorište i jako moram da biram šta najviše volim da radim, šta me najviše ispunjava i šta mi daje najviše slobode i gde najviše učim, to je pozorište. Jel bi volela i da glumiš nešto, mislim, sa pevanjem ili to ti si blizu toga? Pa volela bih. Kako da ne? Volela bih. Svi muzičari bi voleli da glume, a i svi glumci bi voleli da pevaju. Tako je. Delimo tu strast. Jeste, jeste. Samo što mislim da glumci manje znaju da pevaju, a vi bi lakše mogli da proglumite. A možemo da vežbamo. Da, zato što i danas ne traži se mnogo od glume. Ne traži se mnogo od glumca, nego eto takva kakva si. A da, i uglavnom filmove poslednje koje gledamo, uglavnom na Turščici glume i u ovoj predstavi Devojčice. To su obične devojke, jedna se bavi ekonomijom, druga je završila DIF, treća je završila sociologiju, ali nekako iz njihovih ličnih priča smo napravili predstavu. Ja čekaj, a šta onda si ti, ko je tvoj udeo tu bio? Moj udeo, ja sam tu komponovala, pisala sam muziku i radila sam sa njima na pevanju, pošto one sve to... A one sve pevaju? One sve pevaju, da. Pa to je kao neka muzičko-scenski... Komad. Pa jeste, meni je žao što nema više songova. Ali... Nije opereta, nije musical. Nije. Nego je scensko-muzički, da. Tako je, tako je. Ali ima radnju ili kako? Ima radnju, mislim. Predstava je podeljena na nekoliko scena. Svaka glumica ima svoju scenu i svaka scena je napravljena iz nekih njihovih ličnih životnih priča. I sada se tu odigravaju neke... Se to igra još? To se igra na Dorćol placu, u Reflektor teatru i mogu da vam kažem da su ljudi... Kako se to, u kom tempu igra? To se igra jednomesečno. Aha, jednomesečno. I mogu da vam kažem da je predstava, da su ljudi jako zainteresovani i da jako zadovoljni napuštaju to pozorište. A koliko devojčica ima? Ima, sad ste me uhvatili. Od prilike. Ali recimo, ja mislim, 8 ili 10, nisam sigurna. Pa, dosta. I koliko traje predstava? Traje sat i po. Taman koliko treba. Tako je. A reci mi, ti pišeš tekstove, vidim za... pisala si za Bekvalac, pa si pisala za Saru Jo. Tako je. Ili muziku ili i tekstove? Za Bekvalac sam pisala muziku i tekst. Za Saru Jo i za Senidu sam pisala samo tekstove. I nisam ja to nešto mnogo radila. To je više izuzetak koji postaje pravilo. Jer mi se dopada da se ubacim u nečiju drugu kožu i da vidim. E si to ti njima ponudiš ili one te naruče? One me naruče. Da. Bekvalac me je pozvala i meni je bila inspirativna ta njena ne tako lepa životna priča i tako sam napravila tu pesmu koja se zove Mala plava. Za Saru Jo sam... Da. Za divno. Saru Jo sam sa Cobijem pa divno pravila pesmu Muškarčina koja se prošle godine takmičila. Bila je u najužem izboru za pesmu Evrovizija. Za Senidu sam radila nekoliko pesama. Za nju sam najviše radila. Pa jel ti posle, znači, od srca daš tu pesmu? Nije ti žao Nije mi žao. Imam prijateljicu, isto filmsku rediteljku Kuklu iz Slovenije. I sad kad sam s njom pričala šta bi Senidi mogla da napišem, Kukla mi je rekla, nemoj to, sačuvaj za sebe. Pa da, to te vidim. Ali i to što biste pevali vi i što bi pevao naš kolega i Senida i ne znam ni ja ko, a što ja napišem, sve to gledam kao nešto što je izašlo iz mene, a izašlo iz mene i gledam kao svoje.
Ali ipak onako, šta ja znam, ja kao sa mesta glumice nikad nisam razumela rediteljski posao. Šta je njima zadovoljstvo tu da se muči sa glumcima kada niti se vidi, niti šta. Tako ne mogu ni to da razumem, da neko koji ima u sebi nešto pokloni sa drugome. Ali Seko, moram da vam priznam da... Imaš osjećaj ja kad da bi, si... Ja kad bih pevala to što sam Senidi napisala... Da. Intenzitet te emocije koju ona iznosi glasom i ja ne bi bio isti. U redu, ne bi bio to je isti. Onda u redu. Nekako meni je pesma da. Kraljica. Tako si se utešila. Da. Mislite, možda i jesam, možda i jesam. Koji je, šta misliš kad bi rekla, ko, jel umeš da formuli, koji je tvoj žanr? Koji bi ti žanr? Moj žanr je pop. Pop, da. Pa šta to znači pop? Pa za mene pop muzika je jedna fioka u koju može da stane i punk, i rock'n'roll, i funk, i svi popularni žanrovi. Da, da, tako, dobro si rekla. E, baš ti hvala. Ovo je zato što je to, stvarno to je tako. A ovde piše za tebe, kažu da si najprogresivnija kant-autorka domaće muzike. Šta to znači? Ništa. Ništa. To je moj ovaj Kellner napisao, ovo glupo pitanje. Šta je tebi najveći izazov u tvojoj muzičkoj karijeri? Šta bi volela da je drugačije na muzičkoj sceni? Šta bi volela, da, šta ti se sad dešava? Koji su tvoji planovi? Sad mi se dešava da... Šta zameraš muzičkoj sceni? Da li imaš problema sa muzičkom scenom, na primjer, na ovim prostorima? Da li je lakše u Sloveniji? Da li je to ipak svet, a ovde je manji svet? Eto, sve to te pitam. Muzička industrija u Srbiji je... Iako sam ja u izdavačkoj kući koja se zove Basiviti i koja je prilično organizovana, muzička industrija je u Srbiji kao da... smo na nekom divljem zapadu. Ne zna se ko pije, ko plaća, ko tako vozi, je. Ko otvara da. Kapiju i tako haos, dalje i tako da. Dalje. Jedan opšti haos vlada, ali čini mi se da se to iz godine u godinu sve više, da je sve bolje i bolje, međutim taj proces poboljšanja je mnogo, mnogo, mnogo spor i prilično pa, frustrirajući. Slušaj, to je od 90-ih to ide nadole. Nadole, pa sad se nešto malo vratilo, znaš, ovako je ekscesno, prosto tako nije je. Pravilo, tako nego je ekscesno i to što ti radiš i što imaš uspešan koncert veličanstven u Domu omladine, to je sve ekscesno. Tako je. Znači, da, to ništa nije pravilo. Ništa nije planski. Znači, niko ne podržava od sredine to. Tako je. Ali imaš publiku svoju ovdje imam u Beogradu. Imam svoju publiku koju da. Sam stekla na internetu. Znači, mi muzičari novije generacije su uglavnom na internetu, tu komuniciramo sa ljudima koji nas vole, koji prate naš rad. Ne znamo ni da li nam je televizija i dalje potrebna i radio, ali... Stvarno misliš što... Pa ne da znam, Seko. Da li mi je nepotrebno? Ne pa znam. Možda stvarno vam nije potrebno, jer izgleda da stvarno televiziju i dobro radio ne znam, ali televiziju stvarno... Gledam, tako neka publika, Bog te pita koja više, ne zna se. Dakle, to nije vaša publika. Zato vam ne treba. Tako je. Znači, na televiziji ali, nas još da, i ima. Na radio stanicama nas nema uopšte. Na radio stanicama slušamo pesme, to je prošli vek, ali to je i prošli milenijum, Seko. Ali ja sam zadovoljna ovim što imam. A kako da ne? Meni je važno da se bavim muzikom i mislim da mi je najveći izazov da opstanem i da nekako sebe osvežavam, da nekako ne pevam jednu te istu pesmu, nego da uvek budem nova. Naravno. Da li ću to uspeti, ne znam. Da razbijaš svoje granice. Da. A reci mi, u Sloveniji to što, gde još putuješ, da gde ti imaš zeleno svetlo da možeš da odeš da napraviš koncert? Gde si bila i tako? Prvo mi reci da li je Slovenija neki drugi svet i druga publika? Slovenija jeste drugi svet. Da. Ja sam sada izbacila album koji se zove Ljubav i koji je jako ličan. Bukvalno svako slovo
svake pesme sam proživela i prvi koncert mi je bio u Sloveniji i jako sam se plašila kako ću ja to sada da proživim opet sa tim ljudima koje ne znam, pa nema mi moje Maše u publici, bar da mi drži strah, ili moga Grgija, ili moje mame, ili nekog kog znam. Ali oni su onako, mi jesmo različiti, ali opet vidim neku, osjećam neku sličnost. S tim što ih ništa ne razumem, apsolutno ne razumem ni reč njihovog jezika. Da, da. To mi je jedina bila barijera. I malo su nekako stegnuti. Slični su ljudima, našim ljudima iz Vojvodine. Meni je uvek potrebno malo vreme sa Vojvođanima da se otopi taj led. Da gde, oni na primjer, u Novom Sadu. Ma da, nemoj. Tako mi je bilo na početku moje karijere, kad sam imala band Svina pod. Da. To vojvođansko dostojanstvo dok se otopi. Austro-Ugarska. Austro-Ugarska, da. Mi smo došli već do posljednje pesme. Jeste, imaju oni to. Tako mi je i u Sloveniji, dok mi u Hrvatskoj nije tako. I kad ste me pitali gde imam zeleno svetlo, čini mi se da mi je najzelenije svetlo u Srbiji i u Hrvatskoj. Aha. Tamo... A gde u Hrvatskoj? Ili ideš koncertno ili ideš ovaj... Idem, samo koncertno? Idem koncertno. Ne ideš u neke klubove? Ne. A što? Mislim, imam... imam koncerte, nastupala sam tamo na velikim festivalima, aha, u sportskim halama, u njihovoj tvornici kulture, u Splitu, u Šibeniku sam nastupala na tom njihovom Božiću. I dobro si prošla, je? Jesam. Divno. Jesam. A tamo jug, ovaj, Dubrovnik i to. U Dubrovniku sam nastupala, nemoj. Tako je, da. E to me zanima, zamisli. Da. Najviše volim da sviram u Hrvatskoj na moru. Pa kako? I da dođem dan ranije i da odem 3 dana kasnije. Pa div. Pa li te zovu? Znači? Zovu me. I koji su ti planovi sada? Nemam pojma sve ko šta imam. Da. Sam imala taj koncert prošle nedelje i to samo sam se fokusirala na a to. A gde si imala? U Domu omladine. Aha, to sam i onda sam rekla od ponedeljka ću da... Da bilo prepuno. Prepun Domu omladine. Ja. Pa divno. Mislila sam da sam zaboravila da držim koncerte, ali izgleda da se to ne zaboravlja. Imala se snage, glas, sve. Imala sam snage i glas, imala sam fantastične tablete za glas i poslušala sam savet moje koleginice. Neka droga ili nešto? Jeste, zove se Gallery Voice. To je nova droga na našem tržištu. I čutanje. Čutanje je najbolja droga. Možda meni bi malo trebalo. Da. Šalim se. Jako mi je bilo lepo na koncertu. Samo su bile i moje drugarice sa fakulteta. Anjuta, Milica, Mina i Belovićka, one su pevale sa mnom. A nas 5 pevamo još od fakultetskih dana pa preko mnogih pesama koje smo svirale i snimile zajedno. I da, na prvom koncertu mama mi se pojavila, nije mi rekla da će doći, donela mi je cveće, rasplakala sam se, razmazala se šminka. Na drugom koncertu me je sin iznenadio. A koliki ti je sin? Sin mi ima 7 godina i krećemo ponovo u školu u septembru. Divno. Divno, imat ću ponovo matematiku. Jao. A pobegla sam od matematike 99. godine. Ma ne, uzmi profesora. Da, već sam ja počela kad se on rodio, ja sam otvorila račun i skupim pare za privatne časove. Da, tako je. Reci mi, ovaj, da li imaš neku pesmu koju bi mogla sad malo malčice da otpevaš? Nešto malo da čuje. Mogu da vam izrecitujem? Ajde, maco. Pesma se zove Svemirska ljubav i nju sam radila sa Cobijem. I da ovako kaže, u noći mrtvih pesnika na tamnoj strani sam meseca i tamo svaki dah šapće samo tvoje ime. Ceo svemir budi se, dođi sa mnom i ljubi se, pali šatl i pređi svetlosne daljine. Ovde Bog nije sudija, nas će spojiti sudbina, nema nazad i ne okreće se sine. Hodam po ivici ludila, kažu da sam sve čudnija, kaže ti šta kažu ti moje obline. A kad dođe taj dan, kada ostaneš sam, ti ne plači čežnjo, kad me uhvati san, kad me prigrli mrak i spusti u večnost i kad misliš da kraje, i tad u nama traje, ne, i tad u nama sjaje i traje svemirska ljubav. Pa, predivno. Da. A kako sad, to se peva, je li tako? To se peva. Ajde samo malo, kako se to... U noći mrtvih pesnika, na tamnoj strani sam divno, mjeseca. Divno, sve sam čula. Da. Božanstveno. Da.
Toliko si moderna i toliko si maltene ispred vremena. Eto, ja ti želim stvarno da dalje nastaviš sve tako. Ideš negde na letovanje sa svojim detetom. Ići ću. Hoću da obiđem ostrvo u Hrvatskoj koje se zove Silba. Znam, to je poslednje ostrvo. Da. Tamo nema automobila. A što si izabrala Silbu? Zato što kažu da nema automobila i da samo poštar vozi, pa da. Vozi motor. Najviše sam voljela da letujem u selu koje se zove Milna na Hvaru. Uh-huh. I tamo mi se dopalo zato što sam po ceo dan bila, pa... Ništa. Bez ičega. I volela sam rose dok nisu svi zavoleli rose. Jeste, da je rose su. Da. I onda volim neko mesto gde nema nikog. Kako da ne? Da se odmori. Eto, to bi bilo to. Hvala vam, Seko. Divno izgledaš, svetski, ponavljam. Divno pevaš, iako si pevala pola sekunde. I divan ti ovaj tekst, baš si pesnikinja. Hvala vam, Seko. I vi divno izgledate, i divno pevate, i divno svirate klavir. A najdivnija ste psihološkinja. Da, ljubim te. Žede, aha. Ti ideš na koncert, si ikad u životu bio na koncert? U Seko, nekad sam išao mnogo na koncert. U, mnogo sam volao da idem na koncert. Ali sad nekako koncerti dolaze kod mene. Ma nemoj, da, kako? Da. Dolaze svaki dan, kako? Ponekad i po dva, tri u isto vreme. Pa nemoj, šta, ili imaš neku salu ili šta? Ne, u spavaćoj sobi. Uglavnom u spavaćoj sobi. I kad je otvoren prozor, onda samo... Ne razumem kako, čovjek. Sve ću ti objasniti polako. Ima neko komšiju dole svira bubnjeve, razumeš? Ne, tačno ispod mene, ispod moje spavaće sobe. Vredan, divan, mnogo vežba. Dolazim u bend i onda... Tako, od ozdo, kroz taj pod, od spavaće sobe dobijam rock'n'roll koncert, razumeš? A gore imam neko violinskinju, dolazi od drugarice, pa probaju klasičnu muziku, razumeš, i onda od ozdo dobijam te... E, pa to je lepo. Pa dobro, dole je lepo, koncert klasične muzike, ne kažem da... A od dole, u samom prizemlju, imamo neko harmonikaša koji sedi ispred zgrade, razumeš? Ali oni u isto vreme sviraju. U isto vreme sviraju, to je da poludiš. Da poludiš, oka ne može da sklopiš. Ali da ti kaže, muzika je muzika. Razumeš, tonovi su tonovi, uživaj čoveče, imaš besplatnu muziku, imaš rock, imaš klasičnu muziku, imaš šta god hoćeš. Nisam ti pomenuo, imam jednu trubača gore na tavanu, razumeš, taj kad počne se sprema za guču, veruj mi Seko, ja mislim da majke mi ne može, cela ulica ne može da spava od njega, ja mislim da zato ljudi beže u guču od njega. Pa nek ide u guču, bro. Pa to ti kažem, razumeš, ali nema, ne vredi, ne mogu da spava. Ne vredi. Pa znaš šta, ne, nikada ljudima ne možeš ugoditi. Eto, tebi je muzika došla na noge, ušla ti kroz prozor, kroz vrata, sve ti si nezadovoljan. Pa šta hoćeš? A šta ti hoćeš? Hoćeš kafu jednu nešto? Šta ti spremi?